Danas, u praktičnoj ženi. Odlična ideja za poklon. Kako se pravi torta od bebi pelena. Tretman blatom iz mrtvog mora u studiju praktične žene. To je kao kad sam bila mala. Gledateljka Mirjana je ostala bez posla, pa je rešila da potpuno promeni svoj izgled. Jesen je vreme kestena. Nataša pravi čokoladnu rum tortu sa kestenom. Svinjske šnicle sa grilovanim povrćem priprema nam Miloš Urošević. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.